do septembra podnosimo planove za narednu godinu. To naše budžetsko planiranje stoji se iz dva dela. Jedna je infrastrukturni, drugi je finansijski. Što se finansijskog tiče, mi tu imamo par manifestacija koje grad pomogne kroz svoje programe, kroz budžet. I imamo ono infrastrukturni deo gde podnosimo zahtev za izradu projekata i eventualno realizaciju tih projekata. To je sad, malo da kažem, i problem, jer obično se ljudi sete i kažu, e, januar, ajde vidimo šta ćemo ove godine, kažem, pa kasno je, pa kako je kasno? Pa kasno je, trebali smo u avgusta da... Međutim, opet kažem, nije tu ništa problematično, ostalo je malo toga da se reši. Ide to nekim tempom i mi smo kao mesna zajednica koja je apsolutno finansijski vezana za grad Pirot, nemamo sopstvenih prihoda, ne raspolažemo sopstvenim... Nemamo kao neke mesne zajednice što imaju prostorije, pa ih iznajmljuju površine ili zarađuju na neki drugi način, seoske se finansiraju kroz groblja, mi nemamo to. Znači, mi smo apsolutno se finansiramo iz budžeta grada Pirota i uvek izađu susret sve što je potrebno, sve što tražimo, sve. I opet kažemo, od infrastrukture onoliko koliko se može, da. Ali smo jako zadovoljni. Da. Imate i tradicionalne manifestacije, po tome se prepoznajete u gradu Pirotu. Od manifestacije mi imamo proslavu Svetog Ilije, sečenje slavskog kolača i predaja kolačarstva. To je slava naselja Nova Mala. Slava naselja Nova Mala. I uveli smo i za dan, Međunarodni dan deteta, kroz lokalni plan akcija za decu, gde se deci dodeljuju bicikli. Jer smo mi onako malo periferijalna mesna zajednica i deci uglavnom trebaju bicikle do škole, do grada. I to su te neke... Pa potrudit ćemo se, dovedemo još neko. Da. Lepo ste rekli, već je bilo pitanja za Božić, za Srpsku Novu godinu, međutim, opet kažem, mi smo onako malo drugačije organizovano, jer su tri naselje u pitanju. Uvijek je problem kako, gde, šta, ali neka to se čeka neke nove mlade ljude, neku novu energiju. Opet kažem, slede uskoro izbori u većini mesnih zajednica, pa vidit ćemo šta će da kažu neki novi ljudi.